Opet si čekao, no. Kakva matrica ko ja kad se napijem na sintisar. Opet si čekao noć i opet štjalo sam. Frižider poharaš, uopšte ne znaš van. Još jedno parče reš i ode prase već. Najebar krompir sam, pa da ti opraštam. Nije ti voljno i zašto najadiš to? Odmjer se reš.